Električni i gudački kvartet Dinamika Music postoji od 2012. godine. Zanimljiv je po svom modernom muzičkom konceptu. A po čemu se još Dinamika Music razlikuje od ostalih kvarteta na ovim prostorima, to ćemo saznati direktno od Katarine i Milovana koji su ovog jutra sa nama. Dobro vam jutro, dobrodošli. Bolje vas našli. Eto, po čemu se razlikujemo? Pa razlikujemo se po mnogo čemu. Kao prvo, pomenula bih naš sastav. Mi sviramo na električnim instrumentima. U pitanju su tri električne violine i naš četvrti član je DJ koji izrađuje matrice samo za nas, na osnovu kojih mi kasnije izrađujemo naše aranžmane. Specifičan pristup muzici, dakle spoj klasike i modernog. Prošlog leta imali smo veliko zadovoljstvo i čast da nastupimo na jednom ekskluzivnom venčanju koje je održano na Dunavskom tornju u Beču. Mladenci su tražili da napravimo spoj klasične i rock muzike. I mi smo napravili jednu kompilaciju gde je u prvom delu išla jedna vrlo zahtjevna violinska minijatura koju je napisao Moris Ravel Cigan i legendarna rock grupa Led Zeppelin i Kašmir. Između ostalih, prišao nam je jedan gospodin koji je vrlo biranim rečima uputio pohvale na naš račun, istakavši da su naši aranžmani veoma specifični i neobični i kompletan scenski nastup. Kasnije smo saznali o kome je reč. Gospodin je Hans Zimmer, legendarni nemački kompozitor koji je napisao muziku za preko 150 filmova, među kojima su filmovi Gladiator, Pirati sa Kariba, Batman. U krajnjem slučaju, čovjek je dobio Oscar za Disney film Lion King, Kralj lavova. Veće priznanje i zadovoljstvo, verite, nismo mogli da dobijemo. To je svakako onda motiv i znak da ste odabrali dobar pristup. I kada govorimo o tome, vi ne samo da se bavite muzikom, svi ste se posvetili pre svega i formalnom obrazovanju, pa tek onda prešli na eksperimente. I mi ćemo negde i vizuelno i kroz zvuk čuti, odnosno videti uskoro kako izgleda taj vaš nov spot koji ste snimali za medli, odnosno tri vezane numere koje su specifična muzička šetnja. Tako je, specifična muzička šetnja. Prvo, medli reč je izraz koji muzičari jako često upotrebljavaju upravo kao jedna mešavina određenih muzičkih citata, ali koja mora da bude vrlo osmisleno i opravdano spojena u jednu veću muzičku celinu. Mi smo se jako potrudili i u ovom spotu prezentujemo publici zapravo nas kao muzičare koji su spremni na eksperimente, nikada ne napuštaju klasičnu tradiciju i malo smo se tu iskušali kao i performeri, što ćete videti u ovom muzičkom spotu, gde se mi pojavljamo u jako lepoj baroknoj garderobi, a kasnije kako se menja muzički stil koji prezentujemo, odlazimo u jednom rock pravcu i prikazat ćemo legendarni hit Deep Purple. Eto, da ne bude da samo kroz priču najavljujemo, ostavit ćemo malo vremena da vidimo i kako izgleda taj spot. Vama hvala što ste bili gosti jutarnjeg programa. Hvala vam.